Sugrađani, dobroveče i dobrodošli na koncert narodne muzike povodom dočeka pravoslavne 2015. godine. Opština Brus se potrudila da večeras za vas pevaju legendarni Radiša Urošević, velika zvezda naše folk muzike, Aleksandra Mladenović, mlada zvezda Granda i Dragan Pavlović sa trubačkim orkestrom iz Guče. Pravo zadovoljstvo za sve nas, uz kuvano vino i čaj da vas zagreje uz zvuke dobre narodne muzike. Da vam poželimo srećnu novu srpsku novu godinu, a mikrofon prepuštam Radiši Uroševiću da započne ovo speve. Radiša, izvoli! Dunjo moja jesen dolazi, moja ljubav još ne prolazi. Dunjo moja bagren cvetao, da te volim nisam prestao. Oprosti što se sjećam svega, mnogo više nego bilo čega. Da umre sve na svetu može, samo moja ljubav ne može. Dugo moja jesen dolazi, moja ljubav još ne prolazi. Srcu mi bura, nek vas prate hiljadu čambura. Njegova si u srcu mi bura, nek vas prate hiljadu čambura. Pada, stigla jesenem dan teža do sada, pred okom stoji magla sida. Dunjo moja ti si tome kriva, dunjo moja jesen dolazi, moja ljubav još ne prolazi. Njegova si u srcu mi bura, brate hiljadu čambura. Njegova si u srcu mi bura, nek vas brate hiljadu čambura. Dunjo moja jesen dolazi, moja ljubav još ne prolazi. Dunjo moja bagren cvetao, da te volim nisam prestao. Radiša Urošević, orkestar Milana Milosavljevića. Ovo je samo početak da nas uvede u večerašnji program legendarni Radiša. A sada pozivamo predsjednika opštine Brus Slobodana Vidovića da vas pozdravi i čestita novu srpsku godinu 2015. Izvolite, predsjedniče. Hvala, braći i sestre, dragi prijatelji, Brusjani. Hvala vam što ste večeras, noćas ovde, da zajedno uz dobre zvuke, muzike i trubače dočekamo srpsku novu godinu. Želim vam sve najbolje, puno zdravlja, sreće i ljubavi. Živeli i sve najbolje u 2015. Hvala. Zahvaljujemo predsjedniku opštine Brus, gospodinu Slobodanu Vidoviću.
A sada predstavljamo mladu zvezdu granda Aleksandru Mladenović. Kada bi me pitali s kim bih noći noćila, kada bi me pitali s kim bih zori čekala, ej, s tobom bi noću zvezde brojala, ej, s tobom bi zori rosu ugrala, ej, s tobom bi noću zvezde brojala, ej, s tobom bi zori rosu ugrala, ej. Kada bi me pitali da sam se zaljubila, kada bi me pitali, ja bih svima priznala, ej, s tobom bi noću zvezde brojala, ej, s tobom bi zori rosu ugrala, ej, s tobom bi noću zvezde brojala, ej, s tobom bi zori rosu ugrala, Slavimo Srpsku novu godinu, da čujemo kako se vi provodite. Odlično. Odakle vi dolazite? Brusjanin. I šta kažete ovako večeras, kakva je noć u Brusu, odavno nismo imali? Super, lepa je noć. Kako ste proveli ovu prvu novu godinu kalendarski, da li je bila bolja? Radno. A radno. Celu noć smo radili. Evo, večeras imamo tu i kuvano vino i čaj, jeste li se poslužili? Jesmo. Svim Brusjanima srećnu Srpsku novu godinu želim sa željom da je budu zdravi, veseli, srećni i uspešni. Pa šta drugo poželiti u ovoj noći? Ovoj organizaciji je izvanredna. Zahvali bi se predsjedniku opštine i opštinskom odboru i svima. Nemam reči, šta da kažem drugo. Hvala. Da čujemo vas. Šta vi kažete, kako se osjećate večeras na koncertu povodom dočeka Srpske nove godine? Pa dobro, nije loše, super, da ima nešto ovdje u Brusu da se prikaže i tako, dobro je. Jeste li zadovoljni? Jesmo. Odabir pevača? Dobro je, sve je okej. Veselo. Da čujemo vas, šta vi kažete večeras za noć u Brusu i doček Srpske pravoslavne nove godine? Pa dobro, fino. Što se tiče broja gostiju koji je ovde? Pa dobro, malo je hladno, ali okej je, mislim da je to. Vidimo i vi ste se poslužili večeras. Da, svakako, vino kuvano je okej. Isto malo za zagrevanje, je li tako? Tako je. I bolje raspoloženje. Tako je. Što se tiče ovog provoda, zahvaljujem se i prijateljima i sponzorima, svima na pomoći, tako da se nadam, vidim da je narod zadovoljan, došao u velikom broju, svi lokali su puni, kafići. Tu je i dosta mladih večeras. Jeste, baš mnogo mladih, ko bi rekao na ovom minusu, ipak je hladno, bez obzira da toliko ljudi bude. Šta vi kažete za koncert i doček Srpske nove godine? A koncert? Pa ne izgleda loše. A srećna nam Srpska nova. Upravo sam došla ovde i eto, jako je lepo. Oni koji su imali ideju da ovo naprave u našem gradu, svaka čast. Čestitam na organizaciji i svim Brusjanima želim srećnu novu godinu, Srpsku pravoslavnu. Atmosfera je stvarno, blago rečeno, fenomenalno. Hladno, ali malo lepo veče, da se malo izađe, se malo ubije monotonija i da budemo malo veseli u ovoj našoj srpskoj novoj godini. Da smo živi i zdravi i da se vidimo dugo godine leta u ovakvom raspoloženju. Brus je jedan od retkih gradova koji ima doček Srpske pravoslavne nove godine. Šta vi kažete za ovu atmosferu? Atmosfera je fenomenalna i zahvalio bi se i opštinskom rukovodstvu i svima koji su učestvovali
u organizaciji ovako lepog dočeka nove godine. Kao i svake godine, opštinska vlast se potrudila da uradi nešto i za narod. Narod je to zaslužio, bez obzira na nisku temperaturu, da se okupe u ovom broju, da se razveselio i dočeka ovu pravoslavnu novu godinu. Zaista bogat program. Prelepo je kad je opština ovdje uspela da organizuje, pošto do sad toga nije bilo i stvarno je lepo. Mi smo zadovoljni kao mladi ovdje i da je opština imala sluha da napravi ovako nešto. Bilo je lepo. Bilo je lepo Aleksandra, Mladenović, bilo je Zvezda Granda, super je bilo i Radiš Urošević, sada i Trubači. Sve super. Ja mislim da je organizacija dobra i da je ovo lepo, malo je hladno, ali moramo da izdržimo. Ali evo imamo tu i vino i čaj za sve one kojima je hladno. Pa da se zagreju. Lepo se sećam, zabavno je. Zabavno? Isto, lepo, zabavno. Da li vam se sviđa koncert? Da, veoma interesantno i lepi program. Odakle ste vi? Iz Brusa. Iz Brusa, isto Brusjani. Da čujemo i tebe, šta ti kažeš večeras, da li ti se sviđa? Pa da, sviđa mi se lepo. Je zabavno. Večeras razgovaramo sa našim sugrađanima i gostima o dočeku Srpske nove godine, pa da pitamo i prvog čoveka naše opštine, šta vi kažete na atmosferu? Pa mi evo, u običaju dočekujemo srpsku pravoslavnu novu godinu, ne onu katoličku. Nas pravoslavce krasi to da dočekamo po pravoslavnom kalendaru novu godinu, da naši se ljudi malo provesele, da evo obezbedili smo malo i kuvano vino, malo čaja, da na ovim hladnom vremenu se ljudi ugreju i da uz zvuke dobre muzike i trubača uđemo u novu godinu.